Jel počinjemo? No, ti se moraš daje malo tamo išli da se hrvatski grbe. Da. Nema problema, nema problema. Čekaj da stavim i srpski. Jel idemo? Idemo. Zašto? Zašto se zoveš? Kako se zoveš i odakle si? Daniel Savović iz Zemuna. Saša Klobučarić iz Lošinja. Ne, obrnuto. Ti čitaš za... Saša, a Saša za tebe. Dobro. Kako se zoveš i odakle si? Saša Klobučarić. Saša Klobučarić. Klobučarić Cjevar. Dobro. Daniel Savović iz Zemuna. Kako se oblačiš i koju frizuru nosiš? Rukama, yes. Oblačim se moderno i... Brijem se. Brijem se, dobro. Koju pjesmu najviše voliš slušati? Jasenovac i Gradiška stara. Ona mi je uzela srce iz njedara. Domaću. Kakva je da je. Koje su tvoje vrline? Lijep, zgodan, visok, razvijen, obdaren, pametan. Lud sam. Koje su tvoje mane? Ja prvi, ja. Lud sam. Ružan, nezgodan, malen, nerazvijen, neobdaren, glup. Kojega lika bi volio glumiti u nekoj seriji, filmu? Picasso. Nije, Picari iz Zvezdanih staza, kapetan iz Zvezdanih staza. A ko ti je... Cobretti? Ne znaš ko je Cobretti. Neki mafijac. Sylvester Stallone kad izlazi iz auta, kad kaže Cobretti, a on izlazi one čizme vojničke, krokodilske. Dobro. Omiljena pjevač i pjevačica i zašto? Misli ti Stoja, zato što je moja. Neka naša. Mišo, jer je legenda. Shakira. Shakira? Shakira. A Shakira? A zašto zna se? Dobro. Šta radiš u slobodno vrijeme? Maštam. Onanišem. Ko je tvoj idol i zašto? Franjo Tuđman. Jer imamo Hrvatsku. Moraš ovako. Ovako. Ej, stave, a mora i usta. Ne razumijem. Pitanje. Pitanje. Kad bi postojao vremeplov, u koje doba bi se vratio? U 1940. da pomognem Hitleru. 1922. Gdje bi volio putovati? U Rijeku da kupim patike. Na sever. Omiljeno piće. Dobre, to je alkohol. Kava. Omiljen crtić. Ne sećam se. Baltazar. Šta nemaš, a volio bi imati? Nemam sreće. A boga mi ni pameti. To bi bilo tako nešto. Pameti, ni ljubavi, ni pameti. Da. Ovaj, velikog menjao bih se sa brojem 11, a broj 11 kaže malenoga. Da imaš čarovni štapić, šta bi napravio? Glupost najvjerovatnije. Šta kod tebe? Bolje. Bolje. Bolje sutra. Bolje. Kada si zadnji put plakao i zašto? Skoro, jer sam bio... Jer sam... Bio pijan. Pijan. Pravi muškarci ne plaču. Čega se bojiš? Mraka. Šta je ovo? Ne... Ničega. Ničega. Šta je li tko te najviše nervira u škveru? Sebo. Ko ti je Sebo, kolega? Da. Ajme. Ja sam mislio da je Barić. Dunja. Zašto Dunja voga ti? Zato što je savršena. Jesi upoznao oca? Ne. I bolje.
ne bi to rekao, sigurno. Što ili ko te najviše raduje u škveru? Profi, moj kolega. Protim. Profi. Profi. Profesor. Zato što? Zato što najviše pijemo zajedno. A ti kažeš kava. Da. Baš voliš kafu, primetio sam. Da, ko bi rekao, svaka druga je kava. Koja je misija festivala Škver? Otkud ja znam, ja samo radim ovdje. Isti ti, ja ne kažem, znam. Ne znam. Kada bi mogao sada poljubiti nekog iz tvog razreda u školi, ko bi to bio? Ja sam... Nemoj zezat. Dobra. Ana. Ana. Oba dvojica smo lani. Da ste mi cijepirlake. Ja bi sve. Ne, ona je bila... Svako je u životu bio zaljubljen u neku Anu, sigurno. Napiši nešto za kraj. Imaš pravo. Napiši nešto za kraj. Čekaj, da počitam. Te nema ništa. Bože, spasi me. Yeah. Kraj. Jebi ga. Teška ova umetnost. Znači, nije, sad nije lako. Sad će doći pive. A sad ćeš sjediti malo.